Prvo bih želio da čestitam ekipi Zvezde na fer i korektnoj igri. Borili su se od prvog do poslednjeg minuta, međutim mi smo uspeli da uspostavimo našu igru i da rano napravimo veliko vojstvo, 7 razlike. Međutim onda primili nekoliko golova, malo promašaja i ušlo neku neizvesnu završnicu prvog poluvremena. Igralo se sa dosta golova što je nismo očekivali, ali na kraju smo uspeli da opet napravimo razliku i da osvojimo veoma važna 2 boda i nastavljamo našu borbu za play-off, a ekipi Zvezde želim puno sreće u nastavku takmičenja. Pre svega dobro veče. Želeo bih da čestitam domaćoj ekipi na pobedi, na fer i korektnoj igri. Mi nismo ispoštovali dogovor iz učionice, nismo bili danas na današnjem nekom nivou. Mojim momcima poručujem da idemo dalje i tako, to je to. Evo ja, počestam ekipi Kostolca na zasluženoj pobedi. Večera zaista bolji protivnik i u svim segmentima, znači i na golu, i u odbrani, i u napadu. Jedna ekipa koja je znatno iskusnija i retko gubi od mnogo boljih ekipa nego što je Crvena Zvezda i vidi se tu to neiskustvo mojih igrača gde svaku grešku ekipa Kostolca zna da kasne. Znači, ako zakasniš u odbrani, oni kazne, ako ne napraviš pravi izlazak, oni to kazne, ako ne napraviš pravi faul, oni to kazne i to je bilo očigledno i mi smo pokušali da se spremimo za to, međutim, kažem, ovde su pale mnogo ozbiljnije i mnogo bolje ekipe nego što je trenutno Crvena Zvezda i zasluženo pobeda Rudara. Pa ja bih se složio sa mojim kolegom, mi smo se malo pribojavili u ovoj utakmici jer je Žikica to lepo spremio ekipicu, jako solidni, jako mladi, ali imaju jedan dobar tempo koji se meni sviđa, u rotaciji imaju solidan broj igrača i vrlo lako se vraćaju u rezultat. Evo, mi smo jednog momenta poveli 7 razlike, bukvalno smo doveli posle utakmice u pitanje, brzo su spustili na 1. U svakom slučaju čestitke ekipi Zvezde na fer i korektnoj igri. Želim puno uspeha u daljem nastavku prvenstva. Nama predstoji da se borimo za što bolje rezultate i nadamo se u borbi za play-off.